Ja sam Kristina Ratkov, vlasnica sam Marketa Zdravlja. To je prodavnica odebranih proizvoda, zaista zdravog sastava, bez štetnih sastojaka. Pa ja jako sam farmaceut i znam dosta toga o lekovima. Oduvek me je više interesovala prevencija, odnosno šta to sve treba da se uradi da do bolesti ne dođe. Tako da u početku sam se bavila hranom, kasnije me zainteresovala i kozmetika i suplementi. I u jednom trenutku sam pomislila kako bi bilo lepo kad bi postojala neka radnja gde bi bili samo izdvojeni proizvodi dobrog sastava. I tada mi je kliknulo. Imala sam veliku sreću što je moj suprug, tadašnji momak, takođe farmaceut kao i ja, takođe ga interesuje zdrav način života i kad sam mu iznela svoju ideju i predložila da pokrenemo nešto svoje, on me je stvarno apsolutno podržao, što je meni jako puno značilo i tako je sve počelo. Ja sam i od ranije razmišljala i maštala o nekom privatnom poslu, ali nikada nisam znala šta bi to tačno moglo da bude. Onog trenutka kad sam shvatila, sljedeći korak je bilo istraživanje tržišta. Da li bi to ljudima bilo od pomoći i da li bi im se svidelo? Zaključila sam da bi to bilo potrebno i u tom trenutku smo samo krenuli u realizaciju te ideje. Nismo imali financijsku pomoć uopšte, niti smo imali ušteđevinu, niti smo imali pomoć države, tako da smo morali da uzmemo kredit. Tako da smo onako baš krenuli od same nule. Napravili smo biznis plan. Mislim da je jako bitno napraviti, makar taj najbitniji deo biznis plana koji se tiče troškova. I kolika je minimalna dobit koju treba da ostvarimo da bismo se održali. Svakako je bilo strahova i sumnji i pitanja da li ću ja to moći, kako ću se nositi s time što me čeka. Međutim, prisutna je velika motivacija i to vas tera napred. I kada krenete napred, onako korak po korak, sve se nekako posloži, naučite stvari koje niste znali i sve to dođe na svoje. Na samom početku ja sam znala da će ovaj koncept da se dopadne ljudima i da će im biti od pomoći i da je jedino što je bitno zapravo da ljudi čuju za Market Zdravlja. Mi smo odmah otvorili Facebook i Instagram nalog i onda nam je tu moja sestra preskočila u pomoć i ona je vodila mreže u početku i učila nas kako se to radi. Najveća promocija nam je bila kada je izašao članak o nama na portalu Priče sa dušom. Tada smo stvarno osjetili da je veliki broj ljudi čuo za nas i ljudi su bili oduševljeni. S obzirom da sam očekivala da će u početku biti teško, i suprug i ja smo ostali na svojim redovnim poslovima i to nas je spasilo prosto u tom početnom periodu kada nam je bio potreban dodatni priliv novca. Još jedan izazov je nedostatak slobodnog vremena, tako da to su bili ti teži trenuci na prvih par meseci. Kasnije je sve postajalo lakše i lakše. Kupci koji su kupovali kod nas, vraćali su nam se, postajali su redovni kupci i vremenom je posjećenost sve više i više rasla. Mi smo prvu neku razliku videli negde oko prvog rođendana našeg Marketa Zdravlja. Tada smo shvatili da je posao postao stabilan i da je sve bolje i bolje. Spremnost da će biti teško u prvih par meseci, znači ne očekivati uspeh preko noći. Ali kada prođe određeni period, kad se posao razradi, bit će sve lakše i lakše i mislim, jednom kada počnete da ubirate plodove svog rada, bit ćete najponosniji na svijetu.